Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me, i vrlo sam uzbuđena zato što je danas takmičenje cvetnih talenata i pobednička nagrada je korpa kolača od teta Lale. Zdravo, Bumble. Šta danas izvodiš na takmičenju, Fifi? Još uvek nisam odlučila. Ovi ukrasi koje si napravila za takmičenje su tako divni, ljubičica. Hvala ti, Popi. Šarenih leptirića, kako predivno izgleda ta korpa s kolačima. Želim tu korpu, ali ne mogu da učestvujem zato što sam ja jedan od sudija. Pa... Spori! Da, šefe. Želim da napišeš pesmu i da osvojiš onu korpu na takmičenju cvetnih talenata. Ali ja uopšte ne znam ni da pišem. Ma, ja sam jedan od sudija. Ja ću se pobrinuti da pobediš. Dobro. Možda bih mogla da otpevam pesmu na takmičenju. Fifi! Fifi! Da li hoćeš da dođeš do nas? I pomogneš nam oko spremanja za takmičenje? Naravno. Divno, Narcisa. Baš kao pravi model. Ali šta još da uradim da bih pobedila na takmičenju? Pa, možda bi mogla da nosiš... mirisnih milatica. Nosiš je oko svog vrata. Marama? Ne, ona lepa i svetlucava. Da li ti znaš? Ogrlica? Tako je, ogrlica. Fifi, ne zaboravi me, je zaboravila. Fifi, gledaj sada kako ću ja da igram. Naravno, ljubičice. Jedna sova, jedan puž su otišli na more u predivnom crljivom kupusu. Ne. A kako bi bilo 3 slepa puža? Spori. Iako sam ja jedan od sudija, ti nećeš moći da pobediš ako ne smisliš nešto bolje od toga. Da, sad izgleda mnogo bolje. Hvala ti, Fifi. Da li si ti odlučila šta ćeš izvesti na takmičenju? Mislim da ću da otpevam pesmu. Zato bolje da idem da vežbam. Fifi, pomozi mi, molim te, da uvežba moje jodlovanje. Dobro, Bumble. Pa idemo onda kod mene kući. Ćao! Zdravo! Šta kažeš na mali Bo Pip je izgubio svog puža? Ne! Ljubičice, molim te, pazi na moju haljinu. Narcisa. To je to! Zašto ne bi napisao jednu pesmu za Narcisu? O, da. Savršeno! Ti ćeš biti zvezda na takmičenju. Pa, hvala, Fifi. Bilo bi bolje da krenemo takmičenje, samo što nije počelo. Svašta. Nisam imala vremena da vežbam moju pesmu. Da li ti je spremna pesma? Da, šefe. Taj kofer kao da je već moj. Hoću reći naš. Sve stvari treba deliti. Prevaranih mi maslačaka. Šta ću ja da radim? Zar već? Pa... Dobrodošli na takmičenje cvetnih talenata. Imamo puno sjajnih tačaka za danas. I prva tačka je Narcisa. A sledeća je ljubičica za
svojim plesom. Bravo! Bravo! Tako je! A sada izlazi Bumble. Jorlele, Jorlele, jorla. Sljedeći je Spori sa pesmom. šta? Zove se pesma za Narcisu. Baš mi je neprijatno. Ti si divan cvetić. U stvari mi se sviđaš mnogo. Ja sam samo puš i nisam mnogo brz, a Narcisa ti uvek izgledaš predivno. Tako je! Bravo! Kakva zvezda! Fifi, ti si na redu. Stvar je u tome, pomagala sam prijateljima i nisam vežbala moju pesmu. Bojim se da ću izgledati smešno. Nećeš izgledati smešno. Ti si pomogla nama. A sad ćemo mi pomoći tebi. Molimo vas za jedan aplauz za Fifi i cvetiće. Da li znaš šta kažem ja kad zaboravim prevarenih mimo slačaka? Nebo se ne plavi ili pada kiša, kažem ja, prevarenih mimo slačaka. Ako mislim na reč koje ne mogu da setim se, prevarenih mimo slačaka, to je ono što kažem ja kad zaboravim prevarenih mimo slačaka. Prevarenih mimo slačaka, prevarenih mimo slačaka, to je ono što kažem ja, ono što kažem, prevarenih mimo slačaka. Dobro, sudije će sada doneti odluku ko je pobednik. Ma nema dileme, Spori je genije. Pa, bilo je slatko, pretpostavljam. Upravo tako. Spori osvaja korpu. Ali Fifi, ti si bila mnogo bolja. Nema veze. Odlično odrađeno, Spori. Ti si zvezda. O, klizavog mi mulja. Ali, meni se čini da se Narcisu nije svidjela moja pesma. Nema veze, osvojili smo kolače, zar ne? Da, ali... Ti uzmi nagradu i nalazimo se kod Jabukine kuće. Šta? Ja imam bolju ideju. Hvala što si podelio sa nama kolače. Pa naravno. Spori, gde su moji kolači? Pojeli smo sve, šefe. Ti si rekao da sve treba da delimo. Sa mnom, Spori! Sa mnom! Spori je danas naučio jednu stvar. Sve treba deliti sa prijateljima. Vidimo se uskoro.